Gospodine Gošiću, ja vas znam, poštujem vaš rad i hvala vam što ste prihvatili da govorite. Vi ste u vašem klubu stručni saradnik. Da, tako. Jel tako? Tako je. Dobro, ali Miljojka Gošića, ja znam, znamo se dugo godina, tako da hoću čujem od vas observaciju sa ove utakmice. Ako želite da vam kažem moje mišljenje, to je da je Radnički bio bolji, da je Trajal pobedio. Pa da, tako je. To nije prvi put da se dešava u fudbalu, a konkretno sada da to ne bude neka fraza ili tako dalje. To je jednostavno sport u kome nema jedno pravilo, to je pravilo obaveznog napada. Vi znate da u svim drugim sportovima je dominacija obično se kruniše. U košarci moraš da napadaš, takođe i u rukometu, u vaterpolu i da ne nabrajam druge sportove. U fudbalu je dovoljno, eto tako, i da odbraniš određeni prostor, da napraviš dve kontre i da dobiješ utakmicu, a samim tim da protivnik sve vreme igra, ima posed, demonstrira sve elemente fudbalske igre. Osim završnice. Osim da da gol, tako. I to je, znači, to pravilo fudbalske igre koje omogućava, znači, neobavezan napad. U ovom slučaju sudar dve filozofije fudbala. Može tako da se kaže. Nije ovo prva pobjeda Trajala na ovaj način. I ljudima sa strane... Često dobijate jedan... Da, ljudima se sa strane čini i postavljaju pitanje kako to da Trajal je na toj poziciji, a da u polju, moram vam iskreno da vam kažem, čak i timovi koji su možda i niže plasirani od nas, imali su jednu inicijativu, prividnu. Ovo nije bila prividna inicijativa, nije. Ovo je bila jedna planska, kontinuirana inicijativa, znači potpuno smo vidjeli mehanizme u igri gde je kolega to odlično uradio, automatizaciju, gde se spušta zadnji vezni, podiže onda visoko bek i pravi viškove 2-2 i to treba odbraniti. Znači, sve smo mi to znali, ali naravno nije dovoljno znati, treba znati to onemogućiti. Tako je. Iz dugogodišnjeg iskustva, što mogu da vam kažem, ja sam se u Pirotu uvek lepo osjećao. A znate zašto? Fudbalski. Fudbalski. Bez obzira, tu je nekada Jagodina dobila 1-0, a uopšte taj trijumf je nama posle omogućio da uđemo, sećam se, 2007. 2008. u golom Komadine na on sećam se to, gol. Da. Jeste, sećam onaj se krupni visok. Jeste, da. Centar half Aleksandar Komadina, štoper i kako već zovu danas ovi moderni stručnjaci. Uglavnom, mi smo tada pobedili, a Pirot je igrao dobar fudbal. Pirot ću uvek da doživljavam kao fudbalski grad. U svoje prve neke fudbalske korake sam naučio pod skutima Branka Mihajlovića. Slušao sam njegove priče dok je ovde Toma Kaloperović sa generacijom Branka Mihajlovića, Mijalkovića, Ljube Pavlovića itd. itd. Haro. I kada je to zaista Dragan Nikolić svojevremeno napravio jedan fudbalski grad, za najveći mogući respekt. Odatle je i moja potpuna jedna asocijacija kad je u pitanju fudbalski Pirot. I to je iz mene neizbrisivo. Prema tome, ja ću uvek tako i da vrednujem. Utoliko i ova pobjeda je za nas jeste važna, ali ovde računam da je bila jedna fudbalska priča. Dobro, malo neke stvari koje se dese na terenu, smisla, ajde, kako ih zovu varnice, i to je sastavni deo jednog malog... Ali opet je danas to bilo. I suđenje korektno. I suđenje. Da, da, od danas bih to istakao. Suđenje zaista omogućilo danas svojim kvalitetom, ova četvorka omogućila da se igra. Yes. Imao je i Radnički svoje vrlo izgrađene pozicije, mogu je u nekim situacijama bolje da reaguje, mogli smo mi. Nisam siguran da uvek je to realan rezultat, ali na početku se vraćamo upravo na to. Radnički se opredelio na igru, to je njegova istorijska i dugogodišnja prednost. Način igre, igra do noge, igra pasa, ako prođe, prođe. Vidimo i u svetu da mnogi klubovi svesno stradaju, ali sledeći tu filozofiju, ja to i poštujem. Nekada zaista zato su i potrebni igrači na svim pozicijama da bi mogli da podnesu i strpe takvu igru. U svakom slučaju,
želim da fudbalski Pirot ponovo se vrati na mapu koju zaslužuje. Ako zdravlje posluži, uvek ću ovde se eto rado i dolaziti i lepo se osjećati, bilo da je to poraz ili pobeda. Danas eto nalazio sam se u fudbalskom gradu.